Posle izgradnje istočnog kraka koridora 10, postojeća veza državnih puteva 2. A reda Knjaževac-Temska, Dimitrovgrad i Niš-Pirot morala je biti ukinuta. Koridori Srbije su, uvažavajući zahteve meštana 17 sela iz okoline Pirota i lokalne samouprave, izradili projektnu dokumentaciju, obezbedili sredstva i sproveli javnu nabavku za izgradnju veze navedenih državnih puteva na istom mestu posle izgradnje autoputa između njih. Na moju sreću i zadovoljstvo, ja sam za taj promjenu plana saznao 2 dana pre isteka roka, jer je javni uvid bio u Dimitrovgradu, nije bilo ovdje kod njih, i jedan moj prijatelj mi je rekao da ne ide tu gde ja pričam, ne ide vamo. Ja sam to pogledao i stvarno je isto tako. I 2 dana pre isteka roka ja sam napisao jednu primetbu na trasu autoputa Niš-Dimitrovgrad. Na moje zadovoljstvo, verovatno na zadovoljstvo svih, koridori su to prihvatili, vlada Srbije je prihvatila, Svetska banka koja je financijar je prihvatila tu moju primetbu, i evo vidite da je izgradnja počela, da je tokom pandemije nije prestajala, čak su radili 2 smene i idu u dobrom pravcu. Ja očekujem da, iako im je rok tamo mart-april sledeće godine, da to pre roka bude završeno. Vrednost radova je 2,2 miliona evra, a rok za završetak radova je godinu dana. Završen je i idejni i glavni projekat za izgradnju puta od sela Mirkovci do Jabučkog ravništa, kaže zamenik gradonačelnika Pirota Vidojko Panajotović, i dodaje da će se ovaj putni pravac najverovatnije raditi naredne godine. Vrednost radova je oko 22 miliona evra, a bit će izgrađeno oko 20 kilometara puta. Najbliži put se nas tiče, ja znamo da su najviši broj gosti dolazi s naše strane i iz Bugarske. Samim tim, kako da vam to priočim da lakše ljudi shvate, ako bi neko stigao iz Pirota do Balta Briloca, preko Mirkovca već bio na Jabučkom ravništu. Prvo, idealan put, pogled idealan, vidi se Zavojsko jezero, imamo sve ono što možemo da otvorimo s naše strane da se vidi one lepote, eto, taj put nam donosi. I ja očekujem da vlada Republike Srbije, ako ne ove godine, onda već sledeće godine počinje da radi taj put. Jer imamo obećanje, to je oko 20 km, 22-3 miliona košta taj put i pravac. Stvarno je pravi jedna saobraćajnica, ja sam gledao projekat, saobraćajnica koja će stvarno biti na pravom nivou, što ju normalno i zaslužuje. Jer svaki skijaški centar, ako nema 2 i više pravaca da stigne do njega, ljudi izbjegavaju da idu. Ili ne daj Bože da se nešto odrone, saobraćajne nesreće, ako nemate drugi pravac, onda jednostavno se zarobljeni gore u planinu. U toku su i radovi na putnom pravcu od Sopotske petlje ka Pirotu, odnosno do Knjaževačke ulice. Radi se 4,2 km puta, a vrednost radova je više od 150 miliona dinara.